Dobro jutro, poštovani gledalci, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Ja sam Tamara Stojmiro, evo danas je petak, završavamo lagano radnu nedelju, ali ništa manje važne teme u današnjoj emisiji uz jutarnju kafu, naravno kao što ste to i navikli. Družimo se sve do podneva, naravno kao i uvek na samom početku naše emisije, evo informacije o vremenu i danas toplo, mada nešto hladnije nego juče, barem prema izveštajima meteorologa. Maksimalna dnevna temperatura u Subotici 24 stepena, u Novom Sadu i Beogradu 23, u Kragujevcu takođe 24 stepena, Loznica 24, kao i Užice, Niš 25, Negotin 26 i Negotin je danas najtopliji grad u Srbiji, Sjenica 19, Vranje 26, Priština 25 stepeni. Kao što rekoh i kao što inače običaj u našoj emisiji, nekako uvek aktuelne teme, zaista imam, moram da kažem, jednog i tekako zanimljivog gosta. U pitanju je Savić Vladimir, on je bivši beogradski, jedan od najboljih beogradskih policajaca koji više nije policajac. Zašto je to tako? Za početak čućemo onako iz prve ruke, što bi se reklo. Vladimir, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, Tamara. Dobro jutro vašim gledalcima. Drago mi je posle nekog vremena da sam ponovo gost na vašoj televiziji. Ajde, za početak, kako ste? Relativno dobro. Mnogo bolje nego što sam nekada bio. Stvarno. E sad ovo, ja sam rekla, bivši, jedan od najboljih bivših beogradskih policajaca. Sad to jedan od najboljih niko ne može da ti oduzme, a ovo policajac si oduzeo sam sebi na neki način. Da, da. Zašto? Razlozi su više nego očigledni, dosta toga izlazilo i u medije vezano zašto sve više pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova napušta policiju. Ne kažem da je to neki mnogo veliki broj, ali solidan broj da se odlaze. Prvo, kadrovska rešenja koja su počela da se dešavaju i sama sistematizacija i to karijerno napredovanje i gde smo došli u situaciju da bez obzira na ostvarene rezultate rada, koliko ste ostvarili, ta neka profesionalnost, etika, ne dolazi do izražaja, već smo došli u situaciju da koga zna, da je to, ali to je već duži vremenski period traje, ne kažem da je to od sada, znači to već traje možda i nekoliko decenija, s tim da je u poslednje vreme, odnosno prošle, intenziviralo. Ja sam dosta godina to gledao, taj da kažem na neki način i trpeo, da je recimo moji pripravnici koji su od mene učili posao za neko kratko vreme, 2 do 3 godine, oni napreduju, dolaze na položaj iznad mene, gde oni mene uče ono što sam ja njih učio, odnosno i tako dalje. Onda dolazimo u situaciju kada, ja sam inače diplomirani sportski trener, borilačkih sportova i veština, od 37 godina života, 31 godinu sam u sportu, bavim se sportom, jer je sport sastavni deo mog života. Dolazimo na to da sam preprošle godine izašao na polaganje OPV-a. OPV je operativno-policijske veštine, znači korišćenje tehnika samoodbrane prilikom lišavanja slobode lica ili dovođenje i tako dalje, gde u komisiji mene ocenjuje čovek koji je diplomirani trener košarke. Znači, diplomirani trener košarke ocenjuje diplomiranog trenera borilačkih sportova i veština, majstora aikidoa koji je nosilac crnog pojasa 3. dan, mene ocenjuje diplomirani trener košarke. Problem je nastao kada sam uočio da prilikom polaganja dvojice kolega, dotične iz komisije, objašnjava im način odbrane od hladnog oružja. Taj trener košarke? Da, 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 diplomirani trener košarke. Mislim, ne znam da postoji to diplomirani trener košarke. Pa da, imate. Znači, kao što imate diplomirane trenere tenisa, fudbala, košarke, borilačkih veština, kolegama objašnjava odbranu od noža na način kakav, ne daj Bože, da se pojavi u realnoj situaciji, nemoguće se odbraniti. Ja sam se javio, rekao, to nije normalno, nemoj tako da ih učiš. Došli smo u konflikt, normalno, kada vi niste dovoljno stručni po nekom pitanju, kao što ja nisam stručan da budem novinar, tako ni on nije stručan da se bavi temom kojom se ja bavim i problematikom. Objasnio sam šta se desilo, tu sam dobio neku ocenu, da li, mislim da je trojka bila, ne mogu više da se setim, jer to meni nije ni bitno. Znači, kad mene neko ocenjuje ko nije stručan, to nema veze. Nakon toga izlazim na usmeni deo gde dobijam najvišu ocenu, peticu iz poznavanja, pravila službe, zakona po kome postupamo i sve ono što je sastavni deo našeg posla. Na kraju godine sledi ta takozvana godišnja ocena kojom se ocenjuju
pripadnici ministarstva, kao i svi u državnoj upravi, lokalnoj samoupravi, godišnjom ocenom. Moja godišnja ocena je bila ocena 3. Na pitanje zašto sam dobio trojku, o čemu se radi, vi znate ko sam ja, znate čime se bavim, kako je mene moguće da ocenim, kaže on imam papir da je on član komisije, odnosno se time bavi. Papir može da izda, zna se ko, ministar, direktor policije i tako dalje. Ok, on ima taj papir, ja sam već, a u međuvremenu, pošto baveći se sportom, ja sam doživio jednu profesionalnu povredu pre jedno par godina. Imam problem sa trećim torakalnim i petim lumbalnim pršljenom, baveći se sportom, to su dosta bacanja, udaraca, padova. Bio sam na bolovanju, u toku odlaska do lekara na fizikalnu terapiju, uočim lice kako džepari na ulici, pristupim intervenciji, lišim ga slobode, sa kolegama iz policijske stanice Zvezdara lice odvedemo tamo. Oni ga identifikuju za više krivičnih dela, naravno to su jedne dnevne novine prenele, požrtvani policajac Savić. I to je drugi put da u istoj ulici Rooseveltova van službene dužnosti odradim tako nešto. 2011. godine sam ženu spasio sigurne smrti, isto van dužnosti, isto su mediji to preneli. Dosta ljudi me zna, ja sam odrastao u ovom gradu, ceo život sam ovde, školovo se radio, neko je obavestio. Dok sam na bolovanju, očekivao sam bar poziv da neko pozove. U normalnoj državi, gradonačelnik bi vas pozvao i rekao svaka čast, neposredni starešina, neko bi rekao bar hvala. Nisam ja živio od tih 20%. Kap koja je prelila čašu bila je i ta godišnja ocena. Dobro, Vladimire, moram da se umešam. Da ste član Srpske napredne stranke, sigurno biste dobili neko odlikovanje. Pa možda, možda, ili najverovatnije, da. Pozvao bi vas Siniša Mali sigurno. Pa možda, možda. Ali ako, pošto vi ste u DS-u, ako imam dobro informaciju. Evo ovako, ja sam 1. marta 2017. godine podneo zahtev za prekid radnog odnosa. 4. marta sam se učlanio u Demokratsku stranku. Učlanio sam se samo iz jednog razloga. Trenutno smo u državi gde imamo preko nekih 300-400 političkih stranaka. Znači, bukvalno danas svako može da osnuje pokret političku stranku. Demokratska stranka je jedna od najstarijih tih političkih stranaka, demokratske opcije. Ne kažem da je njihovo vreme bilo zlatno dok su oni vladali, ali recimo u njihovo vreme ja sam radio svoj posao, karijerno napredovao, cenili se moj rad, rezultati rada. Za razliku od vremena kada danas dolazimo u situaciju da morate biti... Vi ste se učlanili na dan izbora? 4. mart 2017. pričamo, ja rekao sada ove godine. To je iz mog nekog ličnog revolta i opet kažem... Vreme stručnjaka, po znacima navoda, vreme poznavanja nekih stvari za koje mislite da znate, a ne znate i tako dalje, pa i sama ekspanzija takozvanih analitičara, namjerno stavljam akcenat na to, analitičari koji u službi nikad nisu radili ili su radili kao neki lica koja rade u kancelariji ili su se bavili samo analitikom ili nekim piskaranjem ili pak su ceo život proveli u nekim institucijama obrazovnog sistema ne radeći ono što predaju i u praksi. Pa onda imamo da vi nešto izjavite, onda ja izađem umjesto vas i to onda pojasnim građanima šta ste vi želeli da kažete. Znači, ja stvarno ne želim da niko smatra da sam ja analitičar, ja nisam, ja sam samo neko koji je radio u struci, koji poznaje, inače, ono što možda građanima nije poznato, ja sam 4 uniforme nosio, 3 različita ministarstva. Bio sam pripadnik Vojske Jugoslavije. Sad volim da vas čuje, bio je bilo. Radio sam u centralnom zatvoru za vreme akcije Sablja, radio sam u graničnoj policiji i karijeru sam završio kao policajac. Na svim poslovima koje postoje u policiji, osim saobraćaja i vatrogasno-spasilačke jedinice, nisam radio, tako da dovoljno smatram sebe kompetentnim za te godine koje sam proveo u bezbednostnom sistemu ove države, da mogu da kažem nešto različito od ovih sada koji pričaju jednu istu priču non-stop i naravno u toku reklama, to su selfie studija, čisto da se vidi da su oni nešto rekli. I iz tog nekog razloga sam izašao danas ponovo kod vas u javnost, jer smatram da nisam jedini koji ima taj problem. Ono što želim da napomenem, da vi danas imate u Ministarstvu unutrašnjih poslova izuzetne profesionalce, ljude koji pokušavaju nešto da urade, da odrade svoj posao kako treba, ali su sklonjeni malo u stranu. U trenutnoj ekspanziji. Pa znate šta, vi kad pogledate samu organizaciju, sve vidite da ide od vrha na dole. Znači, evo ja ću vam reći,
2012. su bili izbori, ja sam radio tada u policijskoj stanici Palula, bili smo jedna od najboljih stanica na teritoriji grada, što su i mediji prenosili, što može se vidi i kroz rezultate koje smo tada ostvarivali. Međutim, dolazi izbori, dolazi do premetačine. Najveći problem je nastao onog momenta kad je smenjen general Stevan Bjelić, koji je bio načelnik policijske uprave za grad Beograd. Jedan divan čovjek, iako mnogi o njemu imaju jako loše mišljenje, ja kao čovjek koji je radio samo svoj posao, general Stevan Bjelić počeo od ulice. Bio je pozornik, pa je bio vođa sektora, pa je prešao u odsek kriminalističke policije, pa je karijerno napredovao, završavao fakultete i išao stepeno. Mi sada imamo situaciju da ljudi završe fakultet, da odrade pripravnički i da odmah dobiju rukovodeća radna mesta. I onda vi bukvalno imate dete koje je izašlo iz škole, koje vama komanduje, a vi ste proveli tolike godine radeći da, ne daj Bože, sutra vam i zatreba pomoć. Intervencija, Beograd je veliki, kažete, javite neka ulica, on prvo ne zna osnovnu ulicu gdje se nalazi. Kako da vam dođe u pomoć ili nešto, ili da mu objasnite nešto se desilo gdje mora starešina vidjeti. Dakle, sad imamo nebitno. Teoriju i praksu sa jedne strane. Naravno. Sad najbolje bi bilo kada bi to došlo do neke kombinacije. Pa sami znate, naravno, dovoljno je teorija, naravno, ali ako teorija nije povezana kroz praksu, vi sve ono što ste učili, vi morate da nekako sprovedete. Znači, opet su potrebne neke godine da bi vi tu teoriju koju imate sproveli u praksu i vidjeli kako teorija funkcioniše u praksi. Da li ono što je možda najopasnije jeste kupovina tih diploma? Hajde, i za ove ljude koji su završili fakultete ne možemo da kažemo da im nije mjesto tamo, naravno, za šta su se školovali. Naravno. Ali i ja nisam rekao nijednog momenta da njima to nije mjesto, ali potrebno postepeno. Recimo američki sistem. Svi završe policijsku akademiju, ili recimo primjer Malte ili neke druge države, završe policijsku akademiju, kreću od ulice. Na ostvarenom broju, rezultata rada, oni karijerno dalje napreduju. Polažu se ispiti, onda se prelazi u detektive, odnosno to se kod nas zove kriminalistička policija i dalje karijerno napreduju. Ukoliko nešto zabrljate, dođe do problema, oni nas opet vrate u uniformu, opet vas vrate dole. I to tako negdje ide. Dakle, kod nas sistem nije dobar. Kod nas, ja lično, znači razlog zbog koga sam ja to napustio, je u problemu sistemu. Znamo se, dobri smo, ti si moj mali ili ja sam tvoj mali, sve je to super i onda ćemo krenuti tako da napredujemo. Ne gledamo profesionalnost. Ako postoji neki lični animozitet, nemoguće da u jednoj firmi se svi vole. Lično možda vi meni ne odgovarate kao osobi ili ja vama, ali to ne znači da ja nisam profesionalac. Na poslu treba se gleda profesionalnost, a ne lično da li se ja vama sviđam, da li ne, da li ja s vama igram fudbal kao starešina, ako ste starešina, kao što se dešavalo da smo imali starešine koji igraju fudbal, oni koji igraju s njim dobiju, da kažem, relativno najbolja mesta. Onda je došao drugi starešina koji se bavio pecanjem. Onda su svi fudbaleri prešli da se bave pecanjem. I to tako ide godinama. Ja sam odrastao u ovom gradu. Primer, evo, čisto želim da objasnim da građani shvate. Poznajemo ovaj grad u prste, znači bukvalno nema ulice koju ne znam, nema dela grada gdje ja ne poznajem nekoga. Ja sam većinu svoje profesionalne karijere proveo kao policajac pozornik. Ljudi koji su putovali po 4-5 sati iz unutrašnjosti da rade u Beogradu, radili su to takozvanim autopatrolama. E sada, tu se postavlja razno pitanje. Da li on nakon 4 sata puta provedenih u autobusu, ličnom prevozu, sposoban da radi 12 sati pa još 4 sata da ode tamo? Ja koji sam ovdje, ulazio sam na zamene, dešavalo se nekad, ali, kako vam kažem, to su bila neka mjesta i uvijek ste imali neke klanove ko kome pripada. Da li ste iz istog mjesta, istog grada gdje živite, da li iz sredine, da li imate pecate neko... Pecate ili igrate fudbal. Jeste, ili pecate ili igrate fudbal. Da, ovo je zaista jedan primjer kako funkcioniše danas sve u našoj državi. U svim segmentima je tako, ali ovo je jedan drastičan primjer zato što se radi o policiji. Ovako pa, ne bi trebalo da bude. Nisam jedini koji izašao javno. Znate, Lepomira Bakić, mog druga i prijatelja, ljudi nekad i ne shvate ozbiljno šta priča. On je prvi, ajde da kažem, jedan među prvima koji je javno progovorio o tom nekoj problematici i svi znamo kako je prošao i zašto. I da se radi o vrhunskom sportisti. Svi mi imamo neke nedostatke i neke mane. Niko od nas nije savršen. Desilo se šta se desilo sa njim, iako se radi o jednom vrhunskom stručnjaku iz domena sporta i onome o čemu je on javno progovorio, nažalost, jeste tačno. Jeste tačno. Vi prvo imate...
Da se podsjetimo šta je govorio. Lepomir Bakić je skrenuo pažnju da dosta policajaca nije fizički sposobno da obavlja poslove iz domena uprave u kojoj on radi, a to je uprava za obezbeđenje najviših državnih zvaničnika. Znači imate ljude sa povećanim brojem kilograma, imate ljude koji su fizički neaktivni, imate ljude... Znači, opet, ja ne kažem procentno da je to veliki ili mali broj. Ali postoje. Tako se dešava. Pa evo, dovoljno izađite na ulicu, pogledajte ljude u uniformi. Vi vizualno vidite, možete proceniti po fizičkom izgledu da li je u treningu, da li nije. Da li ovaj čovjek može da me spasi ili ne može. Ili ne može. O tome. Nažalost, u toj temi je tada bilo zabranjeno. On je suspendovan. Pa i sada je, pretpostavljeno. Naravno. Znači, opet kažem, onda ljudi se često vezuju za njega vezano zato što on bio u realitiju. On je bio u realitiju samo zbog jedne stvari. On je imao veliko takmičenje na koje je morao da ode, financije mu nisu dozvoljavali, da bi predstavljao Srbiju na tom čuvenom Arnold kupu. Ali to se zaboravlja, svi ga pamte da je bio u realitiju. Kreditno je bio nesposoban u tom periodu, niko nije imao da mu pomogne, taj sport izuzetno košta kojim se on bavi. I prošle. I ima tu još dosta primere ljudi koji se javno ne eksponiraju, ne žele da govore o tome. Za njih je naša profesija prošlost, za neke od nas nije prošlost. Nakon svega, vi sada kad pogledate ovako stvari, sada kao građani šetate i gledate, vi ste ogorčeni. I onda se pitate, pa gde sam ja proveo tolike godine? Da li smo mi sada kao građani Beograda bezbedni? Pa, iskreno vam kažem, ne znam šta da vam odgovorim. Ako pogledamo naslovne strane novina, ako pogledamo udarne vesti, ako pogledamo šta se dešava i ako čujemo zvaničnike da kažu da jesmo, a u novinama i sredstvima javnog informisanja je drugo, onda treba postaviti, onda, evo, moj neki savjet je da građani sami odluče, pa nek vide. Nek sami vide da li jesmo ili nismo, eto, toliko mogu samo da kažem. Da. Sad ovaj glavni razlog zbog kog smo se mi okupili jeste i podrška koju ste vi dali dvojici momaka koji su uhapšeni, o kojima se i tekako priča, digla se i tekako velika onako pompa i kad smo seli ovdje u studiju, vi ste mi rekli, oni su satanizovani od strane medija. Ne, nisu od medija. Jednu stvar, da bi informacija izašla u medije. Dobro. O nečem što se desilo. Biro za saradnju sa medijima, Ministarstvo unutrašnjih poslova, šalje dopis. Dobro. I ne, ovako, prvo, znači nisu mediji tu krivi. Drugo, ovi klinci koje sam ja nazvao u šaljivom kontekstu genijalci, oni jesu počinili krivično delo, čim je uključeno toliki broj policajaca, počev od Amerike, Kanade, akcija je krenula iz Holandije. Znači da su oni nešto radili, da je to pokrenuta čitav mašinerija da bi se oni locirali, da su oni učinili. Govorimo samo za sve gledalce koji možda ne znaju o mladim hakerima. Jeste, cyber kriminal. Cyber kriminal. Sada šta se dešava? Uzimajući u obzir da jedan od njih, opet ja sve, da ne dođe do zabune, ja sve ovo pričam, ja sam čitao u medijima. Ne zato što imam saznanja, ja nemam saznanja jer ja više nisam u sistemu. Ministarstvo unutrašnjih poslova, hvala Bogu. Ono što sam pročitao, jedan ima 19, jedan 21 godinu. Ne znači da oni nisu bili upoznati da se bave kriminalnom radnjom, odnosno nečim što je zabranjeno i da za to nisu dobijali novac. Ali oni nisu bili očito dovoljno svesni koliko je to veoma opasno u što su oni ušli. E sad, radi se o klincima, opet stavljam akcenat, genijalcima, deci koja su na sebe skrenula pažnju da posjeduju određena znanja i veštine koje u eri kad nam omladina odlazi iz zemlje, što je evidentno, pogotovo stručnjaci za IT tehnologiju i time i živimo u eri IT tehnologije, bukvalno danas je sve vezano za IT tehnologiju. Mi život vodimo preko online aplikacija, plaćamo račune, kupujemo, sve nam se vezuje oko IT-a. Oni skreću pažnju na sebe. Ok, oni su identifikovani, privedeni, pokrenut je postupak protiv njih, sve u redu. Dobro. Problem jedini, zašto su njihove slike izašle u javnost i zašto je izašlo da se jedan zove, čini mi se Jovan, drugi Vukašin, sa inicijalima, prezime. Pritom, dolazi iz malih gradova. Jedan je iz Prokuplja, drugi iz Rume. Dobro. E sad šta? Znači, radi se o klincima. Koji su targetirani sada. Jeste, evo sad gledajte. Znači, ovog momenta, oni su osumnjičeni. Znači, kad se policija pokrene postupak i identifikuje, oni su osumnjičeni. Kada izađu pred tužioca, pokreće se da su okrivljeni.
tek kada dođe presuda, oni su osuđeni za ono što su. Znači, imamo pravo nevinosti, znači oni se dalje vode kao osumnjičeni. Možda oni jesu učestvovali, ali znate, ne samo što je u Srbiji, gde nasilnik bude žrtva, žrtva bude nasilnik, kao što se dešavalo iz raznih medija, su o tome pisali, ali iz nekog razloga oni sutra budu oslobođeni. Dobro. Oni su na početku svog života. Posjeduju nešto, neko znanje i neke veštine koje su upotrebili, koliko sam pročitao, i ovde su obarali neke sajtove. To oružje je trebalo uzeti, koje je okrenuto protiv nas, i uzeti da to oružje mi koristimo u svoje svrhe. Odnosno, te klince u nekim ozbiljnim zemljama, a imate slučaj, u medijima je pisalo mladi Izraelac, upao, isto je hakeriso, upao je u Centralnu federalnu banku Amerike, skidao je one najminimalnije cifre novčanica, na osnovu toga dugo im je trebalo vremena da provere koliko je novca skido, dok onog momenta je FBI ga nije, što bi se reklo u policijskom žargonu, digao, odnosno uhapsio. Šta se dešava? On je dobio posao njegove bezbolje, kada je on njima objasnio šta je on uradio, na kakav način je došao. Druže, ti si genijalac. I sad ja ne kažem, naravno da oni treba da odgovaraju za to što su uradili, naravno. Dobro, oni su punoletne osobe. Oni su punoletne osobe, ali... Ne možemo da kažemo da nisu bili svesni šta rade. Jeste, ali vi u tim godinama i ne možete biti mnogo svesni svega toga, pritom da ste vi tek punoletni. Opet, ja njih ne opravdavam za to. Dobro. I ono samo što želim da kažem. Klinci su skrenuli pažnju na sebe. Uradili su nešto što retko ko danas može da uradi. Dobro, sad će neko reći zašto nisu napravili neki projekat, izmislili neku aplikaciju, pa tako skrenuli pažnju na sebe. Slažem se s vama, ali mi živimo danas u eri i vremenu kada današnji klinci su veliki buntovnici, kada žele nešto veliko da urade, pa makar to bilo i pogrešno, da bi skrenuli pažnju na sebe da se dokažu. Pretpostavljam da ti momci nisu iz nekih imućnih porodica, pretpostavljam da su hteli da se dokažu na neki drugi način i ne znam kako su ušli u taj sistem. Ali ono što je neosporivo je, jeste da posreduju određene veštine i znanja koje mogu da se iskoriste u, da kažem, bezbednostnim institucijama ove države, kompanijama koje se bave zaštitom podataka, IT tehnologije i svega toga. Nije trebalo objavljivati ništa njima. Moglo se objaviti da je u akciji to i to i sve što je napisano u redu, samo se ostaje dva srpska državljana. Bez inicijala, bez godina. Bez fotografija. I bez fotografija. Jel, imamo slučaj, pre neki dan, isto iz medija, imamo pedofila koji je silovo dete od 14 godina, njegova slika uopšte u javnosti nije izašla. Pa evo ja sad postavljam pitanje, ovi momci nikog nisu ubili, nisu djelovali narkoticima, nisu nikome naneli teške telesne povrede, njihova slika izašla u javnost. Zašto neko koji je uništio jedan mlad život, nebitno da li je to dete iz romske porodice, da li je iz neke druge, to je dete od 14 godina, zašto njegova slika nije izašla u medije? Zašto? Zašto njegove podaci nisu izašli, a izlaze podaci neke dece? O tome se radi. Znači, ne radi se ovdje da ja štitim njih i da sam ja stao na njihovu stranu i uradili ste pozitivnu stvar. Ne, oni nisu uradili pozitivnu stvar. Ovdje se samo radi da samim tim mi možemo u narednom periodu, kada sve to prođe, da li će oni biti osuđeni, oslobođeni, to uopšte sad, u ovom momentu uopšte nebitno. Ali šta će biti s njima sutra kad izađu? Oni su javno žigosani i obeleženi. I sama ta kampanja, pojavljenje njihovih slika, može izazvati kontraefekat. U kom smislu? Pa recimo da, pošto se radi o tim mladim ljudima, izađe da od sutra od onog što je negativno, u stvari postane pozitivno. Bravo, oni su izašli u novine, oni su to uradili ovo i to sutra povuče još određene... Pa ja da vam kažem iskreno, ja sam čitala komentare ispod tih tekstova i nema mnogo negativnih komentara. I nema, nema. Zato što i sami građani, ja sam isto čitao, prepoznaju njihovo znanje i veštinu. Jer je kod nas, da se ne lažemo, 70... Tu je akcenat zapravo u čitavoj ovoj priči, jel' tačno? E sad, ako su ovi klinci počinili krivično delo... To će se dokazati, ili ne? Da, da. Znači, to će sud doneti odluku. Odnosno presudu. Iz visokotehnološkog kriminala. Šta su onda botovi?
Evo, pogledajte kampanje, kad su bilo koji izbori, imamo 1001 lažan profil, obaraju sajtove, obaraju stranice, iznose lažne neistine, otvaraju se razni portali, i sami ste bili u jedno vreme u žiži interesovanja, isto kao i ja, što i ljudi svašta pričaju, pa, e, ajde sad, znači, i to potpada pod visokotehnološki kriminal. Uh-huh. Znači, botovanje, obaranje sajtova, pa šta? Znači, dok se nije uključila strana policija, policija Evropske, Europola, dok se nije uključila američki FBI, dok se nije uključio kanadska služba, nemačka, ništa. Znači, mi treba sad čekamo da bi se sredila botizacija Srbije. Ne, danas je biti bot zanimanje. A da, jeste, u državnim institucijama dođem na posao, skuvam kafu, otvorim ražan profil i prvo šta ću da radim, pošto to očito se radi koordinisano, otvori se lažni profili i onda ima određena kvota, očito koliko... Ali to je zaista tako kao što vi objašnjate. Možda nekom deluje nerealno, ali... Pa dobro. Ja sam lično, izvinite, sad razgovarala s jednim čovjekom koji mi je rekao, moja žena je bot, ona to mora da radi, nije ju uopšte pravo, ali radi u jednoj državnoj instituciji i prosto za tih 30.000 dinara, znači sve otvoreno. Znači to to ulazi pod radnu obavezu i mislim da su tu onda ocene na godišnjem nivou zavisno od broja komentara i onoga što ste uradili. Dislajkova, ljutih onih smajlova i tako dalje, iznošenja svega onoga što ne treba, očito donose veliku ocenu. Evo što se desilo, znači sad je prošla ova kampanja za beogradske izbore, ja sam učestvovao u njoj aktivno i bio sam kontrolor u gradskoj izbornoj komisiji ispred koalicije Da oslobodimo Beograd. U toku kampanje, jedan primjer građanima, vide se ljudi koji na sajtu opozicionar, ne znam, kad gostuje neki opozicijski predstavnik, ko daje komentare, kako to ide. Posle izbora ja sam sreo neke ljude koji su iznosile neistine, koje znam, znači znam ih, pitam ih, kažu, to nije bila obaveza, nekom je nešto bilo obećano. Nebitno. Svako ima pravo da iznese svoje mišljenje. Ali ja opet postavljam pitanje. Ako je ovo cyber kriminal? I jeste. Šta su botovi? Šta su botovi? Ti koji se kriju iza raznih profila. Razumem vas da smo ja i vi dve različite političke opcije i da vi zastupate vašu, ja moju. Ali vi ste Tamara Stojmirov, ja sam Vladimir Savić i mi razmenjujemo. Ali ako ste vi Tamara Stojmirov koja sad nam pije kafu, a nakon toga kad ja izađem u javnost, vi ste na profilu ne znam kako, pod nekim lažnim imenom i sve ono što ne možete lično mi kažete, vi to lepo iznesete. A što je najgore, i sami znate da to nije istina. E, o tome se radi. Znači, kada se radi o tome, o tom cyber kriminalu, ja nisam stručan za cyber kriminal. Ovdje imamo konkretno nanetu štetu, a sa druge strane neko će reći i botovi ne nanose nikome štetu koju možete da dokažete. Potpuno je legitimno ostavljati komentare. A i hakovanje profila na Facebooku je legalno. A legalno je obarati nečije stranice i obarati sajtove nečije. To isto botovi radi, ali tako? Nisam upoznata, ne znam. To znači, to možete vidjeti. Znači, taj rat koji se vodi na internetu botova i ljudi koji žele da ne iznesu nešto što je drugačije od onog što se trenutno misli, je meta botova, organizovane grupe ljudi koje im je to, kao što ste sami rekli, posao. Znači, da se vratimo na priču o ovim momcima koji su izazvali toliko pažnje, jedan komentar mi je onako poslužio da vam postavim naredno pitanje. A to je, komentar je glasio da su oni imali zapravo niske ocene iz informatike, ako se ne varam, u srednjim školama. Da su imali dvojke, da, to piše u tekstu pa se neko nadovezao na to. A onda je komentar glasio, pa dobro, nije ni čudo, u današnje vreme oni koji sede u klupama znaju mnogo više od onih koji su postavljeni na raznorazna mesta. Sad, da možemo da se nadovežemo na onu vašu priču s početka. Ko je onaj ko uči? Naravno, čast izuzecima. Ali upravo to, kadrovski nije dobro postavljeno. Evo sad nešto kažem, naravno, ali vi ako hoćete sami da se obrazujete, i ako vas nešto zanima, vi to možete, je li tako? Znači, to što su klinci imali te niske ocene, ja stvarno nisam pročitao taj komentar u školi, ne znači da oni, ono što ih je zanimalo, nisu savladali do perfekcije. Vi imate
milion slučajeva, primjera, opet kažem, te IT tehnologije, da ljude koji nikad nisu imali veze sa IT-em, niti studirali, danas imaju servise mobilnih telefona, pa sređuju, znaju da podignu sistem ili laptopove, kompjutere, jer su sami naučeni. Danas je to veoma lako, odete na YouTube, pogledate šta ima, imate razne sajtove, pratite i tako dalje. Ali očito i neosporivo da su ovi klinci ovladali tim veštinama. Znači, oni nisu samo ovdje u Srbiji. Ovo je nešto na globalnom nivou. To ne znači da su glupi, znate. Fakultet ne završavaju inteligentni, nego uporni. A čovjek se rodi inteligentan, prirodno inteligentan. Nadogradi se vremenom kroz obrazovanje. Koliko obrazovanje mu ide, to je individualna stvar. Nekom ide odlično, nekom ne ide. Problem kod nas je što mi ne prepoznajemo takozvane te mlade talente, ljude buntovnike, tu decu, slobodno mogu reći, tinejdžere, klince, koji posjeduju nešto i takve treba držati pod kontrolom i iskoristiti njihova znanja i umeća za neke druge stvari. Ko danas sedi kod nas u službama? Ja, veoma teško pitanje. To je pitanje na koje svi daju takav odgovor na samom početku. Veoma teško pitanje. Ja opet mogu samo kažem da kad vidim pojedine stručnjake, po znacima navoda, opet da se vratim na tu priču za bezbednost, stručnjake iz domena analitike, iz svih domena, počeo za etničke odnose, počeo za bezbednostne, za geopolitičke, za, pa da kažem, i pravna. Bukvalno, stanem i smijem se. Ono što želim da vam kažem uskoro, ja se nadam da će uskoro izaći moja knjiga Vreme kompletnih idiota, pa ćete imati prilike da vidite. Na knjizi radi Aleksandar Bečić, naš poznati kolumnista, pa ćete vidjeti iz ugla jednog običnog izvršioca kako su se stvari odvijale kroz neke situacije, a mnogi će se i prepoznati. Ali kad dođe vreme, bit će mi velika čast doći kod vas da predstavim tu knjigu. Naravno. Ali, generalno gledano, pa sami možete vidjeti. Sami možete vidjeti. Vidite, izađe informacija pre neki dan u novinama u Beogradu, zaplenjeno 2 kg heroina, neke droge. Divno. Da je ta vest izašla recimo u Merošini ili Babušnici ili nekom manjem mjestu, to je ekskluziva, bum. Ali 2 kila na Beogradu, 2 miliona, skoro 2,5, koliko ja stvarno ne znam, ali mislim da ima negdje oko 2 miliona stanovnika, možda nešto manje, to i nije neka vest. Ako ćemo realno. Vidite, 2 kilo na toliko ljudi, a pritom imamo naslove u novinama, imamo stručnjak koji je povećan broj narkomana, gdje u Drajzerovoj je povećan broj ljudi koji dolaze na odvikavanje od zavisnosti narkotika. 2 kilograma, no, to za mene nije, da kažem, neki rezultat koji s tim treba izaći u javnost. Da su zaplenili 22 kilograma, to je nešto drugo. Znači, to je neki sitan rezultat, ali kako da vam kažem... Pa dobro, kad nema krupnih rezultata, morate se nečim pokriti. Morate plasirati te sitne. Vidite jednu stvar, sad ću vam objasniti zašto i nema krupnih rezultata. Ako nemate problem, ja bi to šablonski objasnio zbog gledalaca. Naravno, naravno. Recimo, do nekog perioda te 2012. 2013. još dok su se ustoličili ovi, mi smo imali recimo prilikom dovođenja lica u policijsku stanicu, da li po prekršaju i krivičnom delu, imali ste jedan obrazac, 22:A obrazac, gdje se navodi lice dovođenje, njegove generalije, vaše, koga je doveo, razlog zbog koga je doveo, otkuca se izveštaj, preda se operativcu, operativac konsultuje tužioca, i dalje se postupa, nebitno, kada je sve izmenjeno. Pored tog, sad pazite ovako, sad ću pričam u jednini, a vi vidite recimo kada imamo primjer da je dovedena grupa, da je 2 policajca dovelo 3-4 ljudi, da imate samo 4 sata da se sve odradi po zakonu, sad pazite, znači vi dovodite nekog. Ja pričam samo o jednom dovedenom. Imate taj jedan obrazac gdje se piše dovođenje. Pa onda imate da ste pre toga, da ste mu naredili da stavi ruke na leđa i da ste upotrebili sredstva za vezivanje. Prvo, vi kad nekog dovodite, logično je da mu stavljate lisice na ruke. Vi, znači, dovode vas u situaciju da vi sami sebe pravdate od samog sebe. Zašto? Onda, kuca se izveštaj.
popunjava se takozvani obrazac, oni sad to zovu PIL, a to se nekad zvao jedan obrazac o legitimisanim licima gde se navode generalije. Gde je legitimisano, zašto je legitimisano, na koji način, da li ima nešto kod sebe, da li ima na sebi vidljivih znakova i tako dalje. Dobro. Kada to popunite, kucate izveštaj. Pored toga što sam vam naveo, vi popunjavate izveštaj koji se zove izveštaj o upotrebi izveštaj o upotrebi, već sam tačno zaboravio naziv, izveštaj o upotrebi sredstava prinude, tako se zove, gde ponovo sve ono što ste napisali ovde, vi samo prepisujete na taj obrazac. Taj obrazac odlazi gore kod neposrednog rukovodioca, gde on daje da je opravdano postupanje, a onda načelnik ispod i on opravdano zato što ste vi nekog vezali koga ste doveli. Pa sigurno kad ga dovodim, neću ga dovesti nevezanog. Mogu trudnicu ili osobu sa vidljivim invaliditetom, što pišu zakon. Šta se dalje dešava? Kucate izveštaj. Izveštaj, kad se kuca, vi morate da navedete uvod, razrada, zaključak, kao sastav. Šta se desilo, zbog čega, ko vas je poslao, šta se dogodilo, bukvalno sve. Dole, predajete dalje. Znači, dok vi kucate izveštaj, drugi kolega popunjava papire, prostor mali, nagurano, mnogo lica, 4 sata imate. Dok mi to sve lepo pripremimo, kompletiramo predmet, predamo operativcu, kolegi iz kriminalističke policije, dok on pročita šta smo mi, koga smo doveli, dok on kontaktira tužioca, vreme ide, dok on njega obradi, odnosno uzme izjavu, zavisno od onog šta tužilac kaže, da li će ići samo izveštaj prema tužilaštvu, ili će biti pokretanje krivične prijave u redovnom postupku, ili će biti zadržavanje, ili on, mi gubimo vreme. Znači, danas vam niko neće reći nemojte uhapsiti, ali će vam se toliko smučiti da radite svoj posao kada vi jednu istu stvar popunjavate 15 puta na 4 različita papira, pravdate se jednom, pravdate se drugom, treći, četvrti, peti put. I dešava se, i dešavalo se u tom periodu da zbog birokratije i same papirologije mnogi policajci kad nešto vide okrenu glavu. Dakle, to su najveće mane ove nepravilnosti. Ne, nije nepravilnost, ali... Ali, znate šta, svaki stručnjak koji dođe nešto svoje novo uvede. Znate, i vi se konstantno nekom nešto pravdate. Logično, ako sam doveo lice, i ako je za nešto sumnjičen ili uhvaćen takozvano na delu za nešto, da smo lice vezali. Zašto bi ja morao da popunjavam da sam ga vezao? Pa to je osnovna policijska procedura policajaca u svim zemljama sveta. Znači, kad ste nekog, ruke na leđe dovodiš. Jedino kod nas postoji ta birokratija gde mi popunjavamo na 1001 mesto jedne iste podatke. Vama, vi bukvalo onda naučite i njegov matični adresu stana, ime oca i godište. Ja 4 puta tako isto to popunjavate. Kao pesmicu u školi da učite. Pritom, to je jedno lice. Meni se dešavalo da smo imali po 10-oro, da su bile neke grupne tuče, da je bilo nešto drugo. I sad vi vidite, da li je to sve realno? Pritom, da ne pričam da imate gore nekog pametnjakovića koji, kada odnesete i taj isti izveštaj, on dođe i kaže, pa nije ti zarez na mestu, vrati se dole, odradi ponovo. Vidite, čak i sud, kada donosi presudu, možete vidjeti da se dešava ljudi koji kucaju i koji rade taj posao, desi se da promaše slovo ili promaše zarez. Ne, to mora sve ovako biti, znaš, da ne bi se pričalo o ovom. Niko ne gleda srž problema. Bavimo se, ne kažem da ljudi ne trebaju biti pismeni, ne voditi računa nekim stvarima, ali ako se radi o gužvi, imate, pa ste promašli jedno slovo ili jedan zarez, da li je to najveći problem? A imate samo 4 sata da sve rešite. Dobro, šta se dešava ako vreme istekne? Ja nisam policajac, ali... Vidite, ja uopšte nisam s tim susreo da je vreme isteklo. Aha, uspevali ste onda da popunite sve. Lično ja, a iz domena drugih kolega ne bi pričao, pošto ne bavim se pričanje iskustva drugih, pričam iz ličnog iskustva sve. Da, hoćemo li da prokomentarišemo i ono spektakularno hapšenje Marka Đurića? Kako se vama činilo generalno ta slika koju smo imali priliku da vidimo na televiziji i na fotografijama? Pa ono što sam ja video, ono je po meni smešno, hapšenje. Dobro. Pazite, znači sad, ne pričam da li je to montirano hapšenje, dogovoreno hapšenje gospodina Đurića ili nije, ali sama akcija, reakcija, odnosno te... O akciji pričamo, dobro. Tih specijalnih jedinica kosovske policije, poznata kao ROSU, pa i u najgorem američkom filmu, B produkcije, onako se ne radi. Imate scenu gde... Znači, pa pričamo o režiji.
Pa mogu reći, znači možda s njihove strane. Dobro. Možda i s naše, možda, jer to niko ne zna šta se dešava. Možda se jednog dana i sazna. Neko sigurno zna. Neko sigurno zna, veliki brat sve zna. Ali vi imate scenu gdje ljudi stoje pored glavnog ulaza. Dobro. Četvoro ljudi. On baca šok bombu. Ona onda puca. Imate scenu gdje ljudi već držu podignute ruke, oni uperuju puškama. On jednom ispada okvir. Onaj drugi prilazi, dobija pesnicu od ovog lica koje stoji preko puta. Onda imate scenu gdje u jednom momentu vidite da kamera ide, policajci ulaze, po znacima navoda policajci, ono za mene nisu policajci, ono je jedna raštrkana banda, ako ćemo iskreno, ono nema veze sa intervencijom ni jedne policije. Dobro, u svetu. Zato se pitam. Zato što se zna kako se radi racija i kako se lišava lice slobode koje je zatečeno u nekom objektu. Ono kako su oni upali, ono se ne upada ni u američkim filmovima B, C, D produkcije. Gdje su pogrešili, šta je problem? Taktika postupanja se zna. Samo da vam objasnim, znači da se vratim na ovo. Ulazak u prostor, oni ulaze i onom momentu čeka se da je kamera ušla. Kad je ušla, oni kreću, ljude koji su već sedeli mirno sa ispruženim rukama na stolovima, oni kreću da bacaju stolove, bacaju stative, pa je krenulo prvo s desne strane da ljude pobacaju, pa onda guranje sa puškom bespotrebno, znači nema potrebe, ljudi sede, dovoljno da priđeš, ako nešto ima, podigneš ga ili mu kažeš da legne ili da sedne, izvršiš pregled ili ga vežeš u tom momentu. Jasno. Bitno je hiljadu jedna stvar. Onda se dešava da se lome stativi kamere drugih televizija, ova slobodna jedna šeta, onda se dešava da posle par minuta prelaze na levu stranu, da ljudi isto sede, oni opet izvrću stolove. Ja to slobodno mogu reći da su to oni radili, najvjerovatnije da bi svoj rating dole kod svojih sunarodnika podigli, da demonstriraju silu. Pa da li policija može sebi tako da diže rating na osnovu eto pokazivanja neke sile ili čega već? I to nije slučaj samo, ajde Rosu da ostavimo po strani, ali evo pričamo o racijama. Kakve su danas racije u Beogradu? Pa skoro nisam iđu. Lično čuo, nisam bio prisutan skoro nigdje gdje se rade racije. Nekada ja se, nekada se to radilo, zna se kako se ulazi, zna se u objekat, znači kad se dođe da se objekat izoluje, uvijek pre svake racije se zna da je, bar nekad bilo, ne znam sad, možda je nešto izmijenjeno, uvijek jedan operativac uđe pre nego što se radi, koji snimi situaciju, pa locira određeno mesto, javi na neki vid komunikacije šta se dešava, zona, objekat se blokira, zna se kako se ulazi, ko ide levo, ko ide desno, zna se ko vodi intervenciju, zna se kako se pristupa, zna se kako se prilazi licu, kako se od njega, odnosno osobi... Dakle, nema demonstriranja sile, jel? Sam pojam da ste vi ušli u uniformi... Je dovoljno strašan. Dovoljno. A opet, radi se... E sad, imate jedan drugi faktor. Ulazite u ugostiteljski objekat. Gdje su ljudi već, pogotovo ako su to noćni sati, pod dejstvom alkohola. E, tu treba stvarno biti diplomata. Znači, imati u vidu da je lice pod dejstvom alkohola... Ko da bude diplomat? I jedni i drugi, a pogotovo ovi uniformi. Morate biti diplomati. Jako je to jako teško. Recimo, ja ću vam reći, ja sam u par racija dok smo svoje vremeno radili, dobio i stolicu u leđa, pogodila me i piksla, dobio i par udaraca. Stvarno? Pa imate ljude koji uđu s vama, onda kad osjete atmosfera da je ili se okrenu i slučajno pogledaju pevaljku ili u tom momentu zvala žena, baba, umjesto da kolegi čuva leđa, on se volšebno okrene. Nebitno, znači to je jedan od 100. Dobro. Navodim kao primjer šta se meni dešavalo u mojoj karijeri. Ali zna se kako se prilazi. Uvijek se išlo, bar dok, opet ponavljam, ja dok sam radio, na taj vid verbalne komunikacije. Znači, ako je neko agresivan, idemo da smirimo situaciju, da vidimo u čemu je problem. Obično su agresivni oni pod dejstvom alkohola koji nešto imaju, da kažem, kod sebe. Da li su to opijati, da li to vatreno oružje, da li ima potragu, da li nešto. To jako treba biti obazriv. Ja sam bio u takvim sličnim situacijama i izuzetno, da kažem, relativno opasni. Zna se kako se završava racija i kako se izlazi. Opet da se vratim što se tiče ovoga kako je kosovska policija odradila to. To je takav amaterizam dno dna. Znači dno dna i to što oni nju veličaju da je ona neka specijalna jedinica policije i ono po ono i ono kako su oni izveli ono svako ko je bio u vojsci i služio vojni rok se slatko nasmeje. Dobro, zato vas i pitam jer kada, da kažem, običan građanin, neko ko se ne razume gleda to na televiziji, to zaista onako nedelo je prijatno. Oni su priveli, uhapsili, da kažem, ali to se kaže i privođenje, čoveka koji je predstavnik
Republike Srbije. Dobro. Da bi nabacili senzaciju sebi i podigli, jel te, svoj neki rejting, jedno 100-200 metara, oni su njega vodili peške do upravne zgrade, namjerno ponižavajući državu Srbiju, ponižavajući samog gospodina Đurića. Znači, vode ga, što se nikad nije radilo. Vi kad imate takvu osobu koju ste lišili, da kažem, VIP osobu, vi ćete doći najkraćim mogućim putem do objekta gdje ćete ga na najbezbedniji način uvesti i skloniti od potencijalne opasnosti. Znači, oni su njega sprovodili na najjedan užasavajući način. Drugo, gdje su naši mediji pogrešili? Vidi se moment kad su mu stavili lisice i uvode ga u maricu. Dobro. Sljedeći kadar, to možete vidjeti i na portalima raznih medija, evo Marko postavio lajk. Ono nije bila ruka čovjeka, njemu ruka uopšte nije bila oslobođena, on je svo vrijeme bio pod lisicama. Ne, mediji su prenijeli da je Marko Đurić iz marice izbacio podignuti palac. Imate tu sliku na medijima. Čovjek pre toga vezan. Znači, mediji, sama vest da bi se prodala ekskluziva vest, prave katastrofalnu grešku, a vidi se na snimku da je čovjek imao svo vrijeme lisice. I nikad, dok se lice sprovodi, jedina, da kažem, ta stvar gdje nisu pogrešili, da su malo podsjetili, jeste da se lisice od momenta kad ste stavili do momenta, odnosno mjesta dovođenja, ne skidaju. Dobro. Znači, nemoguće da je čovjek sa vezanim rukama na leđima izbacio svoju ruku u vidu lajka. To je prosto nemoguće. Isto tako je nemoguće da se vest o hapšenju pojavljuje u 12 popodne, a zvanično hapšenje bilo par sati kasnije. I to se dešavalo, naravno, i tu se slažem s vama. Znači da su to bile neke greške, ajde da kažem, i s jedne i sa druge strane. Dobro, ali ovo sam sa te stručne strane želela da čujem kako vama izgledalo je to hapšenje. Smešno. Akcija, njihova akcija, sama smešna. Tako nijedna država u svetu tako ne radi akciju kao što su oni. Znači, i neuigrani, i neutrenirani, i pokazali su osnovne elementarne znanja. Znači, ja ne stajem ovdje u zaštitu ni gospodina Đurića, niti kažem da je to izrežirano. Jer, za tako nešto, da bi tvrdio javno, moram da imam dokaze. Tako je. Ja dokaze nemam, ali po onome što sam video, ono je, a sam čin akcije, po meni, jedan najgori američki scenarijo B produkcije nekog akcijnog filma. Pa iako je izrežirano, kažem, loši reditelj. Iako jeste, pa da, ali onda ste vi mnogo loš glumac kad ste prihvatili da glumite u jednom takvom filmu. Da, to bih ja da je bila slična situacija, odnosno drugačija situacija, da je bio albanski predstavnik i da je srpska policija odradila. Dobro. Verujte mi da... poznavajući moje kolege i ljude koji rade na tako visokorizičnim hapšenjima, vidjeli bi što je onda profesionalno hapšenje. I kako bi to izgledalo. I mi stalno podcenjujemo svoje. Mi imamo mnogo dobre ljude, mnogo sposobne momke. Evo sad, recimo, FBI je sigurno pohvalio ovu akciju. Pa naša uprava kriminalističke policije, to ljudi ne znaju. I često smo tu da ismejavamo ljude iz domena policije. Nije problem policajci i operativci koji rade, problem je oni koji ih vode. Znači, tu moramo da razgraničimo. Naš UKP je mnogo operativniji i bolji u radu nego sam taj FBI koji ima samo marketing svugda po svetu, zato što dolazi iz Amerike, zato što ima mnogo novca. Mi ovdje radimo putem štapa i kanapa, ali smo mnogo bolji. To je isto primjer. Imali ste milion primjera. Evo, čisto primjera, Iraka, gdje odu američki vojnici, izgube se ili koriste GPS, navigaciju, izde ih IT tehnologije. Imate naše ljude koji prate konvoj, profesionalne bivše vojnike, policajce, specijalce, koji uzmu busolu i odrede orijentaciju u prostoru gdje ovi nemaju pojma kako se radi. Znači, mi imamo jako dobar kadar, mi imamo jako dobre sposobne ljude, imamo operativce, ali jednostavno trenutno sam sistem ljudi koji vode, sam sistem vode na pogrešan način, po meni. Zbog toga više nisam deo sistema bezbednosti. Da. Pa eto, nažalost, ljudi koji su dobro radili svoj posao, koji su bili časni kao što ste i vi radili vaš posao, eto, zbog takvih stvari koje ste naveli, odustaju od nekih svojih, pa i ideala, naravno, tolike godine ste bili u policiji i sada... Pa znam da nešto kažem, na ostvarene rezultate rada koje su brojni mediji prenosili i što imate i na mom oficijalnom Facebooku, imate i blogove koje sam napisao i dosta toga šta sam kao običan policajac uradio. Recimo, moj rekord koji sam ja postigao kao policajac sa jednim kolegom pripravnikom i drugim koji mi je bio pratilac, gdje smo neposredno, u neposrednoj blizini osnovne škole, na Paluli, u centralnom delu, nebitno koje, lišili slobode lice koje kod sebe imalo 58 paketića
trave, kao policajci pozornici. Svi oni koji znaju kako funkcioniše policajac pozornik, da on samom svojom pojavom preventivno deluje da se lica sklanjaju, onda ljudi trebaju onda da shvate ko je tu uspeh bio za nas, da danas tih 50 paketića smo zaplenili. Da ne pričam da sam uhvatio lice koje uperilo oružje, isto imate isečak iz novina. Ja fakultet nisam završavao, to moram isto da napomenem, da bi dobio čin ili takozvani čvarak u policiji. Ja sam fakultet završio i upisao na nagovor pokojnog Ljube Vračarevića. Ja sam bio njegov student, slobodno mogu reći, ili učenik, kako god, dugo godina, gde on mene naterao bukvalno da upišem fakultet, jer mi je sport išao i rekao, pa zašto ti ne bi sutra imao zvanje diplomiranog sportskog trenera aikido? Tako je sve i krenulo. Znači, ja nisam bio od onih ljudi koji su pošto poto želeli funkciju, pa su odlazili i recimo da li kupovali ili nabavljali ili već kako, ili završili polulegalno, legalno, uopšte me ne zanima taj deo. Ja nisam to želeo, ali kada sam već počeo da ostvarujem rezultate rada, kada sam već odradio mnoge stvari, to nikad nije bilo nagrađeno na adekvatan način. Smatrao sam, ne tražim ništa lično, nekada se znalo, uzime se personalni dosije, pogleda se. Znate, u ovom filmu Ubice moga oca jako lepo prikazano kako sve funkcioniše. Na ovaj koji je pisao scenariju imao je jako lepe kontakte iz naše branše i jako slikovito objašnjene neke stvari kako stvari funkcioniše. Na šta konkretno mislite? Ja nisam gledala seriju, ali čula sam da je dobro. Bukvalno svemu. Ali sad, ako bi već ušli, to bi je uzelo dodatno. Ali samo kažem da prikazuje, ne 100%, ali nekih 80-85%. Prilično realna slika. Realna slika. Kako prođe onaj koji hoće da radi i kako prolaze onaj koji ne rade. Odnosno, ili oni koji 8 sati koriste da rade u službi, 8 sati da rade nešto drugo, što je možda suprotno od ovog što se radi, ali, Bože moj, tako vreme. Možemo li da kažemo, evo, za kraj našeg razgovora, ostalo mi je još minut, ako se ne varam, je važi ona jednom policajac, uvek policajac? Znate šta, ja ću uvek biti ovo što sam bio. Ja ne mogu biti ni doktor nauka, niti biti lekar. Kako Nebojša Stefanović može, što nemaš ti vi? Pa, baš zato. Brzinski. Pa, znate šta, zato što ako imamo toliko doktora nauka, mislim da bi ja bio sada višak u toj branši. Ja ću uvijek biti ovo što sam bio. Da li će sutra, kada se jednog dana promeni sistem, neka nova vlast, neko novi, pozvati i reći svi vi koji ste otišli, da niste imali mrlju u karijeri i bili ste vrhunski profesionalci, da li bi opet stali? Naravno. Srbiju najviše volim na svetu. Ja sam najviše godine dao, 4 uniforme sam nosio, ovoj državi služio. Nikad ni jedan prekršaj nisam imao, niti kao neki izvršio nešto što nije trebalo. Poštovao zakon uvek kad je trebalo. I ako neko pozove, vrlo rado ću se odazvati. Ali sada ja sebe ne vidim u ovom sistemu. Ne vidim sebe i zbog toga sam otišao. Jasno. Hvala vam, Vladimire, na izdvojenom vremenu. Hvala i vama na pozivu. Hvala što ste, evo, posle, pa, prošle par godina, čini mi se, opet bili moj gost sada po drugačijim okolnostima i pričali smo o prilično ozbiljnijim stvarima, ali eto, ja se nadam, ako ne pre, onda kad knjiga bude izašla, da ćemo se ponovo sigurno vidjeti. Sigurno ćemo se vidjeti. Meni je drago što sam ponovo gostao kod vas i vaše televizije. Još jednom pozdravim sve gledaoci i svoje prijatelje koje ovo prate. A inače, kratko, veliki broj prijatelja mi se javio zbog problema koje imate sa MTS-om i Telekomom. Mnogi ljudi ne mogu da gledaju, pa ćemo morati da ovo postavite na YouTube. Pa društvene mreže, valjda botovi neće da rade svoj posao. Možda sad... Možda su uzeli, idu 1. maj. Mislim da će biti slobodni. Hvala još jednom, Vladimir. Hvala i vam. Poštovani gledalci, u nastavku emisije slede najvažnije vesti iz zemlje i svijeta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Onda će mi se u studiju pridružiti gospodin Nikola Jovanović, potpredsednik Narodne stranke. Ostanite uz program naše Balkan televizije.